pojem. Bože. Koga želite da vidite nazad? Prva osoba koja se vraća u Belu kuću i dobija svoju drugu šansu u eliti je Boža Jones. Da. Samo da vidimo gde je Boža. Boža je već krenuo put u Bele kuće, jeli? Mogu da ga potražim. On čeka verovatno ispred da i moli se. On se molio i ovde. Dobro. Dok stigne Boža i čuje srećne vesti, hajde da čujemo za još nekog srećne vesti i da vam saopštim ko će se još to vratiti u elitu. Koga? Vanja. Druga osoba koja će zajedno sa Božom krenuti put Bele kuće je Vanja Živić. Da, Vanja, ja se samo iskreno nadam. Ja sam oduševljena što ću ući ruku pod ruku sa Božom. Nije moglo bolje. Jedino tako će Božo moći da uđem. Vanja, ja se stvarno iskreno nadam da sve ono što si nama rekla da ćeš podeliti i sa ukućanima, jer bila si onako baš iskrena, direktna, žustra. Uvek sam prosto takva. Eto tamo, kažem, bila je situacija ta kakva je bila. Nisam takva bila 7 meseci, ali... Nisam takva sam bila 7 meseci, da li sam ja izabrala to mudro ili kako god. I ljudi, evo ga! Evo ga i Boža! Božo, čuo si srećne vesti! Vredelo je pomoliti se. Neću kući. Pa ti ideš kući. Elita 8 me čeka jer za mene nema leka. Pored Bože i Vanja Živić, saopštit ću vam ime i treće osobe koje će dobiti drugu šansu. Pa ja ne mogu svaki put vas da poslušam. Ja moram da kažem za koga je publika glasala, a publika je glasala da se u kuću večeras vrati i... Slađa Lazić Bošković! Slađa, dobila si drugu šansu. Slađa, da te čujemo. Srećna sam, presrećna sam. Jedva čekam da se suočim s ovim ljudima koji su... Mile na aparatima. Mile na aparatima. Jeli? Sigurno. Dobro. Vreme je da postaviš stvari na svoje mesto da se zna koja je Slađa Lazić bitna, koja je nebitna, jel da? Nego mene zanima jesi ti ponela pare da vratiš Teodori ili... Ili ćeš po 10 dinara? Nisam ponela, dobit će dare kad budem izašla. Pozdravit će mi, evo, Gagat. Od tebe isto očekujemo, kao i od Vanje, da kažeš ono što si pričala i od. Naravno, naravno. Potrudit ću se da, bar kažem ono što mislim. Pošto nisam do sad pričala nešto preterano, a imam i tekako mišljenje i imam i šta da kažem o pojedinim učesnicima, tako da, eto, potrudit ću se da bar tu negde pričam. Dobro. I da saopštimo i četvrtu i poslednju osobu koja se večeras vraća zajedno sa Božom, Vanjom i Slađom. A to je... Pablo! Pablo, tebe ćemo ponovo videti u eliti i ti si imao sreće da dobiješ drugu priliku. Nisam očekivao, okej? Poštujemo odluku naroda i to je to, vratit ćemo se šta. Nisam stvarno očekivao, baš smo ono uhvatili nespremno. Ali vidim ti sreću. Pa dobro, okej, mislim. Potrebni sam napolju, ali okej, ući ćemo. A i želim vam sreću, hajde i da vas ispratimo, možete da krenete put Bele kuće. Vivian, ti ne. Vivian, ti ne.